Poštovani pratioci kanala, nastavljamo sa snimanjem događaja za 2022. na 3. godinu, mislim na astronomsku godinu, kraj marta do kraja marta 2023. Nastavljamo sa predviđanjima za Srbiju. Jul mesec 2022. godine, to su već okolnosti koje su relativno teške, a koje se naslanjaju na prethodne mesece, koji će doneti krupne turbulence na političkoj sceni i ekonomskoj sceni Srbije. Vlast je morala da drži pod oštrom kontrolom cene energenata i namirnica, ali to neće moći da drži za dugo. I onda će se pojaviti veliki problemi. Očekujem da letnji meseci budu nastavak tih problema. Što se Srbije tiče, tamo oko 7. jula, neposredno pre, za Srbiju će biti jedan period koji je poprilično težak. Za zemlju će jedna teška situacija biti i krajem jula meseca. To je sam kraj jula i početak avgusta meseca. Što se avgusta meseca tiče, tu takođe, znači, očekujem određene teškoće, koje neće biti male. Septembar mesec će nekako proći u teretima, ali će nekako proći. Što se tiče svetske diplomatije, tu trebam pomenuti kraj avgusta meseca kao period, pa čak i kraj jula, početak avgusta meseca kao period gde će doći do velikog sloma svetske diplomatije. Normalno da će se sve to odraziti i na Srbiji. Kada je septembar mesec, to je mesec gde su ljudi prezaokupljeni svojim brigama i svojim nevoljama, vezanim za početak školske godine, pripremu za zimu i tako dalje. I u tim svim aktivnostima će takođe zemlji biti relativno teško. I tu se pravi određeni prelom. Sledeći meseci, počev od oktobra do završetka marta, do kada ove predikcije važe, računajte da će situacija biti ekstremno teška, da će situacija biti ili bliska ratnoj ili ratna. Da će te okolnosti koje se budu dešavale u drugoj polovini ove astronomske godine biti jedne od težih u istoriji ovog naroda. Tada će pritisci na ovu zemlju biti ogromni. Ja očekujem ili situaciju blisku ratnoj ili ratnu. To će biti period koji je za sudbinu ovog naroda izuzetno težak. Kreće već od oktobra meseca. Srbiju očekuje i izuzetno teška jesen i još teža zima. Problema će biti sa snabdevanjem, sa energentima, a mislim da će se pozabaviti još većom nevoljom nego što uopšte možete da pretpostavite. To su događanja koje će se zbivati u jesen i zimu ove godine.
Ja bih voleo da nisam u pravu. Ali Srbiji sledi jedno veoma bolno otrežnjenje od sveg ovog pijanstva političkog koji su do sada pravili. To je period, prvi period u lancu događanja gdje će se Srbija susresti sa realnošću na jedan jako neprijatan način. Tek onda ćete shvatiti da su vas izdajnici vodili, da su vas izdajnici prodali i da je sudbina vaše porodice, kao i zemlje, veoma neizvesna. To ćete vidjeti i sami, i bez mojih reči. Ovo što će se zbivati tokom jeseni i zime, to će dobro upamtiti istorija ovog naroda. Voleo bih da nisam u pravu, ali mi ovo sluti na rat. U najboljem slučaju će proći bez rata, sa vrlo teškom godinom i vrlo teškom zimom i vrlo velikim pritiscima od spolja i vrlo velikim ucenama i usiljavanjima. Ali čak i pored svega toga, ja ipak sumnjam da će bez sukoba moći proći. Što se oktobra meseca tiče, kako se bude završavao oktobar, tako će okolnosti da eskaliraju. Kada bude došao kraj oktobra, imate jedan moment kada se dešava pomračenje sunca, 25. oktobra 2022. godine. Dešava se u 10 sati i 50 minuta po griničnom vremenu. To je delimično pomračenje sunca. Ono će se prvenstveno tragično manifestovati na Rusiji i Ukrajini. Prvenstveno. Ali će se to odraziti i na ove prostore. U isto vreme ili veoma slično. I pokazat će i događaje koji će slediti neposredno zatim, koji će biti veoma teški. Novembar mesec 2022. godine, sam početak novembra, veoma traumatičan za zemlju. 8. novembra 2022. godine dešava se jedno pomračenje meseca, to je totalno pomračenje meseca. Dešava se u 11 sati i 03 minuta po griničnom vremenu. To pomračenje takođe će potvrditi da će tereta tokom tog vremena neposredno pre i neposredno zatim biti. Situacija se nastavlja dalje. Nestabilnost se nastavlja dalje i veliki problem se nastavlja dalje. Ulazimo u zimu koja će biti izuzetno teška. Snabdevanje energentima će biti veliki problem. Što se decembra meseca tiče, za decembar mesec ništa posebno ne mogu reći, osim da ti tereti traju i još uvek. Tokom cele ove godine, astronomske godine, što se ove zemlje tiče, ja sa jedne strane vidim veliku vodu, a sa druge strane vidim zemljotrese i vidim neku vatru ili eksplozije. To je vezano za astronomsku godinu 2022. na 3. Kada je 2023. godina u pitanju, januar mesec, taj januar mesec će nositi svoje terete,
tereti će pasti baš otprilike oko Srpske nove godine, 12. do 14. januar 2023. godine. Mada u principu tereti traju sve vreme, ali će u tom periodu biti intenzivniji. Trebam pomenuti period oko 22. januara 2023. godine. Znači kao period koji, kada je zemlja u pitanju, može doneti dodatne ekonomske i ukupne teškoće. Februar mesec 2023. godine. To sve još uvek traje. Zima je jako duga. Postoje problemi sa energentima. Vrlo težak period. Na svoj način. Mart mesec 2023. godine. Kako se bude završavao mart, tako će situacija ponovo otežavati. Otprilike oko ovog vremena za godinu dana, znači to će biti oko 24. do 26.7. marta 2023. godine, Srbija je u veoma velikom problemu. Baš oko ovog perioda za godinu dana. Nemojte zaboraviti da će i proleće i leto biti teško, da će jesen i zima biti neverovatno teški za ovaj narod, nezapamćeno teški, i da se završetkom zime ne završava problem, da taj problem nastavlja i dalje. Ja ću vam samo u grubim crtama pomenuti nešto vezano za 2023. godinu. Već krajem aprila, tamo oko 20. odnosno tačno 20. u 4 sata i 14 minuta po graničnom vremenu dešava se jedno totalno pomračenje sunca. To pomračenje sunca će se negativno odraziti takođe ponovo na ovoj zemlji i na ovom narodu. Što se tiče daljeg perioda u 2023. godini, kako se godina bude razvijala, lagano se ulazi u 2024. 5. 6. će biti, sve to će biti jedan poprilično tragičan period u srpskoj istoriji. Ja vam pominjem te periode posle 2023. godine zbog toga što postoji izvesnost, postoji mogućnost da su ovo možda i neki od poslednjih materijala koji će biti snimljeni i postavljeni na ovom kanalu, ovog tipa. Pitanje je šta će biti sa energentima, šta će biti sa internetom. Moje je da iskoristim situaciju, s obzirom da sam završio sa ovim mesečnim posmatranjima vezanim za Srbiju, da vam apostrofiram da je ovo godina izuzetno teška, da je druga polovina astronomske godine neverovatno teška, nezapamćeno teška za ovaj narod. Da će tokom ove astronomske godine sigurno biti svrgnuta vlast. Ne postoji sila koja to može zaustaviti. Prelazna vlada koja bude formirana, ona će biti u jako velikoj nevolji. Znači, moraju da se odaberu najstručniji, najsposobniji, najjači ljudi koji će moći da iznesu zemlju u tako neverovatno teškim okolnostima. Ja ću se potruditi, znači, da se sada vratim na ove sve mesece tokom ove astronomske godine i možda apostrofiram, znači, naročite momente koji će uticati na sudbinu ovog naroda.
Molim za trenutak pažnje. Možda kraj aprila i tokom čitavog maja situacija opsadna u zemlji. Dalje, opasna situacija za zemlju oko Svetoga Jovana, znači to je oko 5. do 7. jula 2022. godine. Opasna situacija. Dalje. Za kraj aprila sam rekao, ponovo se vraćam na njega. Stalno mi taj kraj aprila i tok maja bude nešto veoma sporan i problematičan. Dalje. Što se tiče ovog daljeg perioda, možda bih mogao da odvojim ukupno gledano kao najproblematičniji period kraj oktobra, početak novembra meseca, kraj oktobra, početak novembra meseca, i naročito bih mogao da apostrofiram period za godinu dana u ovo vreme. Znači, to je kraj marta 2023. godine. Veoma sporan period. I to će trajati, trajaće još i posle toga. Što se tiče Srbije, zaključujem predviđanja budućnosti za Srbiju na sledeći način. Ovo je odsutna godina za zemlju, ovo je predratna godina, a u drugom delu godine biću veoma sretan ako ne budem u pravu da je izvesno da se pokrenu ratni sukobi. Predsjednik države i vlada ove zemlje ovu astronomsku godinu neće preživjeti na vlasti. Znači, oni će politički biti sklonjeni. Kakav će biti dalji tok njihove sudbine? To je veliki znak pitanja. Morate imati u vidu, ako se to uradi, a hoće, i odmah pritom ne demontiraju sve službe bezbednosti i ne naprave još neki radikalni rezovi u zemlji, sudbina ove zemlje tokom sledećih godina će biti još i daleko gora. A i ovako će biti preteška. Ja se nadam da razumete težinu mojih reči, ja se nadam da ćete dobro promisliti o tome. Na izbore nema smisla izlaziti, ali svi oni kojima je stalo do Srbije trebaju izaći neposredno zatim i zameniti vlast u zemlji. Ako uopšte misle da prežive. Ponavljam vam, o kolikoj izdaji ljudi na vlasti se radi, da sada u predratno vreme, gde je rat samo što nije krenuo, vlada odlučuje i predsjednik da 30.000 tona pšenice i još nešto manje kukuruza izvezu neprijateljskoj zemlji. Probudite se, pobogu.
Ovim završavam predviđanja koja su vezana za Srbiju i srpski narod. Zahvaljujem.